Samo hoću reći da je za sve kriv ovi tvoj zavodnik. Ne bome nije, manja veći problema od njega. Ja ne kužim kako ti možeš biti tako slipa, pa vidiš ti dokle te doveo to što se sin spanđao. On je upao ovo radi čače. Ja sam se to slučajno našla kaj i ti. Jeli, di je sa frajer, a? I kakav se to ti petlja s mafijom? A ti se nisi petlja s njegovim čačom, jeli? Jesam, priznaj. I onda sam izgubio i tebe i pumpu i ne više nikad. Dobro i ne mogu, čovjek je mrtav. Evo frajer, a? Šta je, kako to da ti nisi vezan, a kak slučajno ste uvatili? Mikula, šta se događa? A šta ga pitaš i onako je on kriv kako ga okreneš? Slušaj, Matija, ovo sad što će se dogoditi, sigurno se nećeš moći prostiti, ali... Šta će se dogoditi? Možda jednog dana, ali samo hoću da znaš da te nisam nikada htio povrijediti. Ništa te ne razumijem, šta ti to zna? A, Matija, Matija, vidi, pogled tamo. Šta ti? Ne mene, njega, vidi, tamo ima pištolj, ja ustalio se s otmičarima, jel? Molim te. Ajme meni, pa evo ga i u zahodu puši, za ne vjerovat. Ivka, jes to ti? Jesam, Stipane, jesam. Ajde, Ivka, izvedi me odavde. Ajde, će vidjeti da su me zaključali, privarili me, da ti je loše. Znam, Stipane. Znaš? Kako znaš? Pa, nisu mogli drugačije. A tako i bolje za mati. I ti se urotla protiv mene. Otvaraj! Otvaraj vrata, inače mi više neš biti sestra. Otvaraj me, čuješ? Ja se čudim što ti već nisi razvalio ta vrata. Samo budala može razvaljivati ono što je svojim rukama gradio. Budu, otvaračice, zapamti dan kad ste... Stipana bacana zaključali u njegovoj kući. Pa otvaraj odmah! Šta se događa tu? Jeste vi to Stipana zaključali? Mali, ne mišaj se. Kako da se ne mišam? Kako to čovjeku možete napraviti? Jospe! Jesam gazda, ja sam! Jospe, slušaj! Izvadi me odavde, Jospe! Ako treba razvali vrata, lakše mi je da ti to napraviš. Jospe, bar sam se na tebe uvijek mogao slomiti. Pomozi mi! Moram mu pomoći. Možeš mi pomoć ili ne? Hoću gazda, ajde malo. Stani, luđače, jedan stani. Neš ti ništa razvaljivat. Čarma, jedan i drugi. Jospe, slušaj. Kad si zadnji put vidio Matiju? Mislim, čudno mi je da me to sad pitate, jer ja sam zbog toga došao ovamo, jer nema je cijeli dan na pumpi, ne javlja se na mobitel, a ne mogu ni ja sve sam. I ne znaš kud još? Ne znam, nisam ništa čuo. Mislim, znam samo da je kod Solde u restoranu s Mikulom. Šta bi ona radila u Solde? Ne znam, Martin mi je tako rekao, on ju je našao preko neke aplikacije za traženje telefona. A njemu nije drago što se ona s njim druži, jer on kaže da je neki, da je taj Mikula prevarant i da će samo hoće iskoristiti tu. Slušaj me pažljivo, pazi, ovo je jako važno. Nemoj mi muljet, moraš mi reći sve što znaš o tom Mikuli, sve. Pa šta, ja znam, pa ne znam, Vedrana mi je rekla da je on hoda neki dan sa torbom punom para i da su ga poslije tražili neki mutni tipov. Možda. Krivo reka. Ma nisi, Jospe, nisi. Evo ga. Izvolite, gospodine Dida, jeste li zadovoljni? Manje steže, bolje je. Bolje je. Moga bi reći. Puno mi je boje, ali Luce, ja isto ne bi još oda sa ovo nogu. Ma ništa, ti ne brigaj, mi ćemo se vozikat sve dok ti ne kažeš da možeš ići na nogu, jel može? Sa mnom ti lipo lako zatvor, ja ti se potuć neću sigurno. Jo, ne brini, ja sam se takvih riješila. Nijedan više nije moj. Je li ti stvarno misliš da si se ti njih riješila? E, moj dida,
Pa ja jesam kriva za to, znaš. Trebala sam davno učiniti ovo što sam danas. Ali dobro, šta si ti ona meni bio reka? Šta želiš gledat na TV? Ja bi ti, one ženske šta su lipo obučene, znaš, pa plešedu i dižu noge u zrak. Može. Lajkam. Aj. Aj. Evo vidi. On je tako lipo. Baš si se pokazao danas, baš si ono pravi heroj ordinacije. A jesam, a isto me doktorica otvrknula kada sam zadnje govno. Znaš što, svjestan sam ja toga da je njom jezin bit bitan, ali nisam i ja poštar ispao iz torbe i mene neko rodija je. Je, ali ti si isto dočekao na nogama, dida je pao. Iako si tako kršan, kako on kažete, kamena s ramena, a? Šta ćemo sad ti ja? Šta ćemo? Hoćemo po jednu ljutu da probamo smanjiti boli. E, to bi mogli. Vedrana! Šta se dereš tu sana pometra od tebe, boga si? Daj meni, mom Marku Šanku, još po jednu ljutu na moj račun. Njemu može, ali ti za danas finito. Hoćeš reći da sam ja pijan? Pa pokušavam ti to ne reći. Dobro, mogu onda dobiti mineralnu? Mineralno možeš. Može, Minka. Može s limunom? Nema limunom. Imaš naranče. Evo nam njega opet. O, evo nama našeg, šta si ti ono, plesar, tesar. Ja sam gazda ovog lokala i mogu te izbaciti kako god hoću. Ti si papak. Nemoj biti papak, nemoj odmah. Daj njemu jednu ljutu, teško mu ostavila ga cura. Pati. Slušaj me, gradski dječače, hoćeš se iznit ili ću te ja iznit? Aj, genijalci moji, je li bilo dosta za danas, a? Aj, dobro, oba dva ste papci. Oba dva, boga vam vašeg. Sve ste nešto koškate kada ste pivci. Ano, hoćete, nećete, sve nešto usitno. A ništa ozbiljno. Aj, Marko, molim te, ne dolivaj ulje na vas. To se kod nas tako ne radi. Ne radi se, dragi moj. E, kod nas se lipo dogovori borba i onda ako pobjedi, njegova divojka. Je li tako, ljudi, a? E, boga vam vašeg, pa ne može to tako, e. Čete se potući dobro ili nećete? Hoćemo, ja se papka ne bojim. Daću ja tebi papka. Pa daj mi papak, papčino. Vidimo se sutra u podneku u Westernu. Što ne? Čekaj, Zlatnje, jel ti pristaješ, hoćeš se ti pocipat s njim, a? Može, dogovoreno. Opa! Ljudi, ajde, evo da vam! Ajmo! E. Trebali pozvat policiju, a? Možda si ti mogao ostati doma. Lipo sam ti govorio, niko te nije zva da dođeš. Pravo si. Daj muči se. Dobro, u ovome smo skupa. Daj muči, rekao sam. Muči. Čekaj me tu. Nadam se da ste bili pametni da niste zvali policiju. A ti si znači oteo Matiju? Ja sam samo pregovarač. Dobit ćete Matiju čim dobijem pare. A ti si gori od svoga čače. A ti si s njom sidio u školskoj klupi, išao si u školu. Pa kako možeš? Alo, nismo došli da pričamo. Nismo. Ali ako si bilo šta učinio Matiji, ja ću ti svojim rukama oderat kožu naživo. Jesi me razumio?